Miloš Zarić, dobro mi došao. Bolje te našao, hvala na pozivu. Kako si? Odlično, odlično, mogu ti reći, ovaj Zagreb je uvek mi je drag da ga posjetim, tako da... Znači, bio sam već tu? Jesam nekoliko puta. I šta kažeš na zagrebačkoj gužvi? Pa, u poređenju sa beogradskim su pesma. Ozbiljno? Majke mi. Bar koliko ja imam iskustva sad iz tih, ne znam, 3-4 dolaska koliko sam imao, uvek mi je bilo sve okej u suštini. Znači... Beograd ume da bude pakao. Ne, malo reci nešto o sebi. Dolaziš iz Beograda, ali tako? Ja sam svuda pomalo. Generalno, 98. sam godište. Trenutno imam svoj džim u Beogradu i da kažem, posao mi je najviše stacioniran u Beogradu. Ja stanujem generalno u Novom Sadu, tako da sam na relaciji. Koliko ima Beograd-Novi Sad? 100 km, sat vremena u suštini, sve je autoput, tako okay. Da nije problem. Generalno, poreklom sam iz Užica, tako da ima me svuda, živeo sam i u Čačku i u inostranstvu i tako dalje. Tako da to je neki put, trenutno u Novom Sadu, ne znam da li ću se uskoro seliti, ali posao je, da kažem, i dalje stacioniran u Beogradu i naravno online. Ti imaš naziv The Black Mambino. The Black Mambino. Kako je to nastalo? Šta to znači? Otkud? Daj nam malo izreći neku priču. Pa iskreno, nije toliko specifična, odnosno možda je zanimljiva, ne znam. Ja sam igrao košarku i Kobe Bryant mi je bio idol, kom je nadimak taj The Black Mamba. I onda, još kad sam prvi put pravio Instagram, ne znam kad je to bilo, pre 5, 6, 8, ne znam, 2015. Da, od tada ima više od 5 godina, definitivno. 8 godina, imao sam neka imena bez veze kao klinac i onda u nekom trenutku rekao, kao pomogao bi The Black Mambino kao mala verzija ovoga, jer sam tad još uvek mislio da će od toga biti nešto. I, i to je ostalo i ladno, ljudi me zovu kao, Mambino, ja kao, još uvek mi bude čudno, ali zaživelo je nekako što je zanimljivo, ne znam. Je, dugo vremena zapravo mi je bilo povezivao sam tvoje lice s tim samo imenom, nigdje nisam naletio, točno ima i prezime, nisam kasnije krenuo malo istraživati, ali dok nismo krenuli u neku komunikaciju nevezano i za ovaj podcast, nego i za neke druge stvari od prije. Meni si bio samo The Black Mambino. Da, a niti sam nešto black, niti sam ništa, dakle, plav čovjek, ali da, znači, u suštini to je tako i dosta puta sam razmišljao da ostavim nešto Miloš, ne znam, Donja Crta Zarić ili kako god, ali sve kao ostalo i onda u nekom trenutku ljudi stvarno me zovu kao, Mambino, i ja kao, ili kao, jesi ti onaj... Kad mi onda pitao, jesi ti onaj The Black Mambino sa Instagrama? Postoji mi u životu, ali može se reći da sam taj... Između ostalo. To. Znači, košarka je bila prvi ulaz u... Košarka je bila ulaz u sve i u suštini zbog toga sam i dan danas malo više orijentisan na rad sa košarkašima nego na ostalo. Iako imamo dosta široko poslujemo, znači sve živo pokrivamo, ali realno košarka je ta neka... Zašto košarka? Jel postoji neki razlog zašto košarka? Sad ili zašto sam počeo? Zašto prije? Zašto si počeo s košarka? U suštini, kao klinac sam nešto otišao na par treninga ovog Aikida. To me jako smaralo, znači bukvalno sam lagao svaki, ne znam, bio sam možda mjesec dana. Ne znam, recimo da smo imali možda 3 treninga nedeljno. To je bilo baš u, znači ne znam, prvi razred osnovni ili tako nešto. I ja sam svaki trening nešto se štekao, nešto sam lagao da me boli stomak, da me boli glava, da sam umoran, nisam završio ni jedan trening, zato što me prilično smaralo. I ništa, zabatalio to. I jedan dan sa mamom idem i vidimo njenu prijateljicu, neku koju ja ne znam, i ona kao tu se kao upoznamo ili kako god. I kao, pa ona je košarkaški trener. Dakle, prvi košarkaški trener mi je bila žena. I u suštini to mi je posle bila i razredna u osnovnoj školi. Odatle je počelo, zavoleo to. S tim što sam još i pre toga na terenu, imao sam neki teren blizu kuće i onda
ono igrao, dođem tu neki stariji momci od mene i ja kao hoću da igram sa njima i ja lažem da ja treniram, ono, nemam pojma da igram, tako da ovaj, to je, to je bio početak i onda u nekom trenutku je to prosto postalo, ono, u našoj kući se samo o košarci pričalo, iako moji roditelji nemaju veze sa sportom, niti je to ikad bilo neko forsiranje, dakle to je bilo košarka, Kobe Bryant, kad sam malo počeo da pratim taj NBA i to, i to je bilo to, to je bio ceo svet, treninzi 1-2 dnevno, ustajanje u 5, ustajanje u 4, leti posebno, znači ono 6-8-10, ložio sam se na to da gađam 10 sati treninga, znači od 5 do 10 ujutru i od 4 do 9 popodne, to su mi bila leta, to mi je bilo onako baš zanimljivo, što apsolutno ne preporučujem sada, jer posle sam video da sam, kad sam kvalitetno radio recimo jednom ili čak dva puta dnevno po sat i po vremena, imao sam dosta bolje rezultate, ali ko će to objasniti? Jesi nekad mislio ono da je moguće da igraš u NBA-u? Apsolutno. Ja sam generalno ambiciozan od rođenja i u suštini ja sam bio ubeđen. Ja sam u tom periodu, kad sam bio klinac, smatrao da je neuspeh ako budem igrao, ne znam, u Barceloni. I, naravno, zato što ono, totalno nerealne priče. Znači, ne znam, lupam u Barceloni ili u nekom evroligaškom, Eurocup, Partizan, ne znam, lupam, ne daj Bože, neki, da kažem, lokalni, srpski, hrvatski, to klubovi, to po Balkanu. Ne, ne, bilo je ono... Direkt Amerika i... Championship or bust, što bi rekli ovaj, Amerikanci. Znači, uvek sam to gađao na te neke nerealne snove. I u suštini, ja sam radio na tome. Znači, nije sad kao... Nisam sad samo lupetao. Kažem, radio sam sve što sam mogao. Sad, naravno, tu ima milion faktora. Prosto, genetski, nemaš talenat, nemaš prosto sve što treba za to, nemaš taj kvalitet. Ja sam igrao profesionalno, ali to je bilo na tom nekom nivou koji mene nije ni blizu zadovoljavao i onda je to u nekom trenutku postalo više neko mučenje i ubijanje sebe u pojam nego uživanje u tom sportu, da ne pričamo o finansijskom delu, znamo gde živimo i to sve, tako da ovaj... S tim što sam već paralelno sa tim počeo, pošto sam se ložio na taj trening, i u početku su to bili, ne znam, sa 10, 11, 12 godina, ono, cepa iz sklekove, trbušnjake, šta već, kod kuće, onda u nekom trenutku, aha, vidi, ne znam, u to vreme, merdevine, aha, vidi balans ploča, aha, vidi, ne znam, trake, pliometrija, sprint, trčanje, ne znam šta sam sve probao. Razne stvari koje danas ili pljujem ili onako prozivam ili kako god. Kao znam iz osobnog iskustva. Apsolutno, kao neko mi kaže, ali ti ne znaš kako to dobro radi. Trust me, znam, probao sam sve mnogo više nego što ste vi kao klinci neki čuli. Tako da, to je to. I onda u nekom trenutku saigrači priđu i kao, kao mogu ja da treniram s tobom u teretani ili kako god. I odatle je to krenulo, onda su došli neki prvi klijenti, paralelno sa košarkom i to je. I onda je došlo do te neke prekretnice, da li ću u košarku ili ću u ovo. Kako ti je bilo to saznanje? Kako si sam sebi zapravo to nekako pojmio da ipak nećeš ići u NBA igrat, da ipak nećeš biti profesionalni košarkaš, novi Black Mamba i... Novi Black Mamba i to. Iskreno nisam... Da me je neko godinu dana pre toga rekao desit će se tako, ja bih mislio da ću umreti, ali taj, sećam se moment, možda i malo neozbiljno s moje strane ili neodgovorno da sam ispao takav, prelazni rok je, ne znam, recimo od 1. do 3. septembra u tom trenutku i... Ja sam završio trening, to je već 2. septembar, mene opominju iz kluba, već donesi nam te slike što treba i tu neku dokumentaciju koja treba, jer sutra moramo da te registrujemo. Znači, nismo juče, nismo danas, sutra je poslednji dan.
I ja kao, da, da, i odlazim kući ovako večer i zovem trenera ja mu i kažem mu, pritom treba da budem prvi playmaker te ekipe, znači kao, u toj ekipi u kojoj sam bitan, a ekipa sama po sebi je manje bitna. I, ovaj, i kako se zove, i ja ga zovem i kažem kao, coach, jel vi imate nekoga drugog za ovu sezonu? Ako imate, potpisujte ga i pustite čovjeka da igra. Ako nemate, odigraću, naravno, i oni se snađu, nađu neku ovaj, kombinaciju i u suštini, tako da bukvalno sam presekao i od tog trenutka nisam zažalio, falilo mi je par puta, ali odem, ono, odigram nešto i budem sasvim zadovoljan, znači imam taman, imao sam taman tu dozu sporta koliko mi treba da uživam, bez tog pritiska i stresiranja, prvenstveno koji sam sam sebi nabijao, meni su uvek ljudi govorili, i ti treneri na nivou na kom sam bio, i saigrači, ne znam. Znači, sve to bilo kao super si, bla, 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 i sve to. A ja u fazonu, što se mene tiče, ovo je neko kome bih se ja, ono, smejao, ili ono, neko koga bih ja rekao, ma šta onaj. Tako da... Znaš što je zanimljivo? Ti si jedna od rijetkih osoba koja je tu neku svoju sportsku karijeru završio na način da nije imao izgovorno ozljede, znaš, i tako neke, više izgovor nego si bio dosta realan. Istina. Rekao si, gle, nije nešto u što ja želim ući sa jednakim intenzitetom koji bi bio potreban da dođem do nekog ranga, rang u kojem bi ja bio, ne bi bio zadovoljan, a više od tog ranga ne mogu jer nemam genetske predispozicije, možda nemam ni volje zapravo i želje da toliko uložim sebe u to nešto što na kraju krajeva neće dati neki tako je, ekstra u suštini rezultat. Prvo nisam ni imao nekih povreda, hvala Bogu, na tom delu genetike i na naravno ima tu i do tog rada koji sam sprovodio, ali opet većini ljudi ako daš, pritom na betonu sam naravno trenirao, nije ko će ti da salu kad imaš 13 godina. Na betonu treniraš ceo dan. Znači, većina sportista mladih bi imalo, ne znam, probleme sa kolenima, sa zglobovima. Ja nekim čudom nisam imao te probleme. I u suštini, i onda nemam ni razlog da imam izgovor, jer to je prosto bila odluka. Znači, igrao sam na profesionalnom nivou, koji nije neki elitni nivo. Imao sam iskustvo protiv raznih igrača koje sada treniram, koji igraju na mnogo ozbiljnijem nivou nego što sam ja ikad. Imao sam baš pred tu sezonu koju na kraju nisam ni odigrao, znači, ali imali smo neke prijateljske utakmice koje sam igrao. Tad je on bio klinac, ali igrao sam protiv Nikola Jovića, koji sada igra u NBA-u. Naravno, daleko je bio od ovog nivoa. Bio je junior, u Megi je igrao i svi su pričali o njemu. I prijateljska utakmica je bila, tako da verovatno... Da li se među vama vidjelo, gle, on je ipak klasu 2, 3, 5, nebitno, ispred nas, svih od njega će biti nešto? A znalo se. Imalo je tih nekih akceleranata koji su prosto dominantni zato što su malo ranije izrasli, ili su prosto snažniji fizički ili nešto, znači prosto su, što bi rekli, biološki malo stariji, i onda kad imaš ti 14 godina, on ima telo nekoga od 17, on je u tom trenutku dominantan, ali posle ga svi sustignu i onda to više nije to. Ali imalo je momaka koji sada stvarno igraju, znači, eto, za tog Nikolu Jovića su tada svi pričali. Ja nisam znao, pošto je on mlađi od mene, i bio sam u fazonu, ma ko je i taj mali, nešto, ono. Ja capono pogledam, a vidi ga ovaj sad u NBA-u, sad na svjetskom prvenstvu, ubija i tako dalje. Stvarno fenomenalne stvari radi čovjek. To, znalo se, recimo, igrali smo, to je bila kadetska, znači, do 16 godina, 7, ovaj do 18, ovaj do 16, valjda, ne znam sad kako to ide. Igrali smo protiv Zvezde, ja sam igrao za Borac iz Čačka, igrali smo u Zvezdinoj hali kao u gostima, i sećam se, šutira neki dečko iz Zvezde, maši trojku, i lopta se odbija od koša, i sad naša dva momka koji su onako dobri bili fizički, pokušavaju da skoče po tu loptu, i od nek
kud se stvara Radanov, Aleksa, kog ja sad treniram, ovaj, i samo preskače ih praktično i samo prikucava, znači samo ono putback što bi rekli, znači vraća loptu u koš i ono u fazonu si. Pritom mi smo ih dobili tad, ali iz te naše ekipe niko nije nešto napravio, a iz te njihove su njih, ne znam, petorica za koju se još tada znalo da će igrati, tako da u suštini neki ljudi prosto imaju viši i pod, ono, i floor i ceiling, tako da to treba poštovati, treba biti svestan svojih prednosti i mana, svojih jakih strana i svojih loših strana. Taj self-esteem treba imati kvalitetan, znači dobar self-esteem ne znači ja mislim da sam ja najbolji, to je totalno loš self-esteem. Dobar self-esteem je tačan, dakle, treba da znaš gde si, šta si, u čemu ali si možeš. Tako je, u čemu si dobar, u čemu si možda manje dobar, kladi se na te tvoje, na te svoje jače strane, na te svoje vrline, na to u čemu si dobar, radi na onome u čemu nisi toliko dobar, popravi ga koliko možeš i to je to, znači, da li u biznisu, da li u privatnom životu, da li u treningu, znači, ako ti sad svaki dan pokušavaš da čučneš 200 kila, a ne možeš ni 70, nećeš napredovati, iako ti to želiš i radiš, znači, znaj gde si, radi na tome što treba. I u suštini, ovaj, tako da, iz tog nekog, tako je i došlo do te, do tog preusmerenja sa košarke na nešto što meni prosto bolje ide. Skontao sam da mi ide ta komunikacija, pošto sam bio i obično lider u tim ekipama, bez obzira da li sam bio neki najbolji igrač ili ne, bio sam lider, komunicirao sam, lako mi je išlo učenje, u smislu te nauke, da li to bila biomehanika, da li fiziologija, uviđao sam lepo stvari u treningu i, znači, to je nešto što mi možda ide definitivno bolje nego košarka i u tom slučaju zavisi samo od mene, ne zavisi da li sam visok, da li nisam visok, da li ovo, da li ono. Lakše je probiti taj neki svoj potencijal ili ispuniti potencijal u nečemu za šta nemaš ograničenje, kao u sportu, znači ako ne napraviš ništa do određenog vremena, nećeš napraviti ništa, ovdje imaš praktično neograničeno vreme i tako dalje. Znači, završila tvoja karijera u košarci? Ti si završio kod vas DIF, ali tako? Ili nisam. Nisi? Nisam ga ni upisao. Ma da je. Da. Nego, kako je onda išlo dalje usmjeravanje u kondiciju, treninge? To stavom? Je bilo, znači, ja sam tad već imao, to je bilo 2020. Ja sam tad već imao 22 godine. Znači, a već sam, ono, 4 godine pre toga, 5 godina pre toga, krenuo da radim, da, sa 18 godina, 4 godine pre toga, sam krenuo da radim i kao trener. Tako da, ovaj... I si trenirao isprava samo košarkaše ili si generalno trenirao... Većinom su bili košarkaši, pošto su mi to bili neki saigrači, bivši protivnici ili ne znam kako god. Sestru sam par puta svoju trenirao, koja nema veze sa sportom, prosto ono, rekreativac je čist. I prvi klijenti su mi bili rekreativci. Tako da... Kako to da su oni onda prepoznali u tebi, dali ti povjerenje da ti nešto znaš, da ti nešto radiš? Kako si im pokazao svoje sposobnosti? Tu bilo? Da, zapravo oni su bili dva druga od jednog od mojih saigrača. I onda oni mi rekao, pa ja treniram sa njim. Oni vidjeli stvarno da je on nešto napredovao. Pritom on je bio klinac i iz sadašnje perspektive ja znam da on šta god je radio napredovao bi. Ali okej, okay, znači ja sam mu dao to šta god. Ja sam mu rekao to šta god. Ti si mu dao bilo kakav stimulans. Da, i on je bio super, da. Pritom genetski je solidan, tako da mu nije, tako da mu je još manje trebalo nego što bi nekome drugom. Oni kao, wow, ovo ono, i došli kod mene i mislim to su klijenti bili koji su plaćali, ne znam, 30 eura mesečno za te personalne treninge u tom trenutku ili kako god. I ja sam se stvarno edukovao od samog početka, znači, mene je to zanimalo za mene, lično. Znači, i onda sam, ne znam, sa raznih blogova, sajtova, pa kad su krenuli neki webinari,
sećam se, bio je webinar, sad je već mnogo poznatiji nego tada, ovaj PJF Performance, radi sa košarkašima NBA, nebitno. Držao je neki webinar, ja ne znam nikako sam ja tu završio, ja sam to platio nekih 30-50 dolara, ne znam, tad. Pa onda je bio neki USA weightlifting kurs, pa FMS kurs, pa Exos, pa ovo, pa ono. I prosto ja na šta god sam naleteo, ja sam to kupovao i ono, u jednom trenutku dolazim u situaciju da ja lepo zarađujem, ali nemam dinara kod sebe. Znači, znam da sam ovaj mjesec zaradio, ne znam, par hiljada eura, a ja nemam dinara kod sebe, a troškovi životni su mi nikakvi, jer sam ja sve pare potrošio na edukaciju. Znači, i to kurs od 700 eura, kurs od 300, što sad kontam da li je bilo neophodno, da li nije, možemo pričati o tome. Ok, možda ti sad ta edukacija sigurno ne bi bila vrijedna tog novca, ali u tom trenutku, s obzirom da si sam rekao da nisi završio DIF, nisi službeno nešto, ono, da ti neko može reći, gle, završio sam školu, ono, ako miš drugo, bar znam to što me traži u školu. Tako je. Tako da ovo... Stvarno je jako čudno. I bukvalno sve, i onda kogod priča nešto i uživo edukacije, evo, rekao sam ti i sad da sam ja i dalje u tom fazonu, i to bez nekog... Stvarno sam, da kažem, zahvalan na tome što nemam neki ego što se toga tiče, i ja idem i dan danas i slušam kogod ima šta da priča o tom treningu ili o biznisu, to su mi dva neka glavna interesovanja što se posla tiče. Ja idem da slušam i plaćam i idem da slušam. Znači, da li on ima 15 godina iskustva više od mene ili 5 godina manje, ali je stručniji u tom nekom području. Stručniji je ili prosto iz nekog razloga priča o tome. Ako on ima dovoljno samopouzdanja da priča o tome, ja imam dovoljno skromnosti da idem da ga slušam, i onda ćemo vidjeti da li je to bilo nešto pametno, da li se ja slažem, da li se ne slažem, da li sam naučio nešto novo, da li nisam. Dešavalo se i da sam bacio pare, upoznao ljude, povezao se, šta god. Tako da, u suštini, ono, ne možeš da znaš koje je dobro vino ako ne probaš ono loše. Tako da, znači, ne možeš ni da znaš, da proceniš, da razaznaš dobro od lošeg ako nisi probao, prosto im čuo jedno. Sad kad si to rekao za vino, imaš veliki jedan problem kod ljudi, ne znam, apsolutno nemaš pojma o ničem u toj temi. I uletiš u najbolju kategoriju, znači, evo, najbolje vino. Ti si probao najbolje vino. Svako sljedeće vino će ti biti najbolje vino, u smislu, spadaće u tu istu kategoriju, sam ćeš misliti da je malo možda drugačije i cijenit ćeš ga jednako, sam zato što si mislio da je to najbolje vino. Ali ako si krenio od negdje, od, ajmo reći, početka ili od nekog jeftinijeg, pa išao prema boljem, onda ćeš znati uspoređivati odnos cijene, kvalitete i svega ostalog. Absolutno. Puno realnije. Naravno da ti, ako si sad probao najbolje vino, pa si 15 godina kasnije dalje isprobao druga vina, da ćeš steći širinu znanja i svega ostalog, ali će ti početak izgledati potpuno drugačije nego što bi ti izgledao da si išao u nekom gradacijom. Apsolutno. Da si, isto tako je to u sportu nekom, da si realno, eto, neki početnik, da li uzme za trenera nekoga koji ima godinu dana iskustva, koji će ih malo motivisati i dati im neke osnovne vežbe i to je to, ili nekoga koji ima 20 godina iskustva u treningu, u rehabilitaciji, ne znam čemu, rezultat će biti sličan, relativno, plus minus. Tako da, upravo to što si rekao, znači, treba krenuti od nečega, i ono, lokalni trener, ne znam, košarke ili fudbala, će te verovatno bolje, sigurno će nekog klinca od 5 godina bolje naučiti košarci ili fudbalu nego Željko Obradović ili LeBron James ili tako neko, zato što je dođi na taj nivo, znači, oni su toliko daleko da dođi na taj nivo da bi mogao da pričaš sa njima. Znači, ne možeš da pričaš sa nekim francuski dok ti pričaš, ne znam, engleski ili srpski, hrvatski, koji god. Znači, prosto moraš da naučiš jezik dovoljno dobro i uđeš u temu dovoljno da bi mogao da učiš te detalje. Sve pre toga je, u suštini, treba ići gradacijski, ali opet i to, znači, upijaj znanje i
ja sam uvek bio spreman da slušam sve. Završio sam i taj certifikacijski kurs na DIF-u kod nas, ekvivalent KIF-a u Zagrebu. I dosta sam razmišljao da li meni se KIF uvek, kineziološki fakultet, činio da je mnogo bolji od DIF-a, jer sam na engleskom uvek vidjao kineziology na američkim fakultetima. Zapravo je isto, samo drugi naziv, jer je drugi jezik. Da, i onda sam mislio da je kineziologija sigurno bolja u Zagrebu nego DIF, što ne znam nije čega je skraćenica. Sad je zapravo fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, ili kako god. Ali da, tako da lomio sam se tu 100 godina i na kraju još uvijek ništa od toga, mada ko zna, nikad ne reci nikad. Što misliš da se prvo moraš odreći kad ulaziš u svijet fitnessa? Da se prvo moraš odreći kad ulaziš u svijet fitnessa? Kao trener? Da. Vremena. Znači, trenerski posao, ako ćeš, u početku ćeš realno raditi neke personalne treninge, moraš, u suštini to je rudar, ja ga zovem rudarski posao, i u suštini stvarno posao gdje ja ne znam, naravno svakome je svoj posao, ono, najteži, najnaporniji sve, ali realno ja ne znam nikoga koji ima takvo radno vrijeme da tako malo zarađuje, relativno, u odnosu na neke druge profesije, posebno u početku, i da toliko radi, da toliko teško dolazi do klijenata. S druge strane, svi se interesuju, sa kim god da pričaš, svi pričaju o mršavljenju, svi pričaju o mišićima i to sve, o fitnessu, o zdravoj ishrani. Tako da, vreme je definitivno nešto što mora da se uloži, i to užasno puno. Ono, imaš, najčešće je to dvokratno radno vreme, pre, podne i uveče. Pritom, ako živiš u nekom jole većem gradu, Beograd, Zagreb, ti nemaš vremena u tom periodu između da odeš kući, odspavaš, jedeš, šta god, nego si u teretani, nešto pojedeš, uzmeš da istreniraš najbolje, malo učiš i samo nastavljaš dalje. Znači, to je to, i dakle, to jeste taj rudarski posao u početku, a za neke i zauvek, ukoliko ne pređu na nivo što sa biznis strane. Dakle, kako se izlazi iz toga? Znači, ja sam dosta pričao s ljudima u samom podcastu o tome kako treba trenirati, kako raditi sa klijentima. Mene zanima kako izaći iz toga, iz tog rudarenja. Rat race-a, što bi Kiyosaki rekao, iz rudarenja. Pa ima više načina. Treba znati, opet, polazimo od sebe, treba znati sebe i šta ti ide, šta ti ne ide. Dakle, i onda na osnovu toga napraviti sisteme, jer sistem u poslu i u biznisu, ono što sam pričao i na webinaru, dakle, ja zovem biznis svakoga ko radi nešto što naplaćuje. Dakle, ne moraš da imaš 15 zaposlenih, 1500 kvadrata, sajt i sve, aplikaciju i sve to da bi imao biznis. Znači, ako ti držiš trening i za to dobijaš novac, koliki god je on, ti si biznis i ti treba da imaš sisteme u svom biznisu koji će ti pomoći, koji će ti biti kao neka poluga. Dakle, što ti je duža poluga, to možeš veći teret sa lakoćom da podigneš. Tako da moraš da nađeš svoju polugu. Nekome će to biti prosto grupni trening ili neki small group personal training, odnosno taj kao, kako ga u Srbiji zovu, vođeni, ne znam kakva je situacija, da, kako god. Znači, personalizovani trening gdje ćeš imati više ljudi, ili ćeš naći asistenta, ili ćeš se preorijentisati na online. Moraš definisati svoju ponudu, opet zavisi da kakve veštine imaš, kakva znanja imaš o tim računarima, tehnologiji i tako dalje. Mada danas imamo razne te no-code alate sa kojima možemo napraviti sajt za 5 minuta, imamo veštačku inteligenciju, tekst, znači sve možemo napraviti za nekoliko sati, čak i ako smo ono kompjuterski nepismeni, znači stvarno je ultra jednostavno, kao da crtaš ovako na papiru, hoću ovdje da mi bude ovo, stvarno je lako. Drag and drop sve. Sve je drag and drop, bukvalno. I sa tim stvarima ti sve radi do jako visokog nivoa. Znači, ja ne znam nekoga kome ne bi radilo to, osim ukoliko želiš, ne znam kakve. Kako je kod tebe izgledao taj proces izlaska iz toga?
Što ja si sam, prvo implementirao, ja pa se onda dalje? Ja sam od prvog dana uključio kod sebe, što je... Ja sam išao prilično brzo po svemu, što je onda u nekim trenucima izgledalo arogantno, nekome sa strane, ili tako nešto. Ja sam od prvog dana imao online coaching. Dakle, kada sam otvorio vrata za uslugu treninga u teretani, personalnog, ja sam rekao, radim i online, zašto da ne. U to vrijeme sam slao, uzmem, snimim vežbe, uploadujem ih na YouTube svoj i ovako ti u ovom Google Docs sam koristio, čak nisam ni kao Excel ili Sheets, nego Google Docs i napišem ti, ne znam, čučanj, 3x5 ponavljanja, pauza, tolika ili ne znam, kako god, i onda ti ubacim, pošaljem ti pored toga link sa tim, napravim ti playlistu posebnu, i onda ti tamo tražiš, aha, imam čučanj, i onda tamo tražiš čučanj, onda imam, ne znam, bench, tražiš bench press i tako dalje, dakle, to je bilo loše, ali je nekome opet i to davalo rezultate. I nakon toga sam vidio, aha, možda ovako, onda sam počeo da koristim i te platforme razno razne za online coaching. Sve žive sam ih isprobao. Također, dakle, opet ti ne treba nikakvo specijalno znanje. Sve ti je već spremno, ti samo ubaciš svoje vežbe, ubaciš klijenta, napišeš, pritom imaš i obuku za svaku od tih aplikacija, platformi, kako se to radi. I to je to. Tako da taj online coaching, otvorenost da također da delegiram posao, za to sam bio uvek spreman i to je jako bitna stvar. Jako veliki broj ljudi ima, ne znam, 30 klijenata personalnih i u teretaniji od jutra do mraka, zarađuje ok novac, lepo im sve ide, sve je super, ali su oni udarili glavom u taj svoj plafon i ne znaju gde dalje. Dakle, nauči da delegiraš, nauči da automatizuješ, nauči da koristiš bolju polugu, znači produži sebi polugu tim kvalitetnim alatima i to je to. Dakle, Šta sam prvo delegirao? Prvo sam zaposlio trenera online. Dakle, ja sam, tad nisam imao gym, radio sam samo online, zaposlio sam jednu devojku iz Sarajeva i to na osnovu, znao sam da je završila ili da je u to vrijeme završavala DIF je isto u Sarajevu ili ne znam kako se zove, nebitno, ali znači fakultet taj za sport u Sarajevu. Zaposlio sam je prvenstveno na osnovu, postavljala mi uvijek neka dobra pitanja na Instagramu u DM. I jedan dan ona mene nešto pita, ja rekao, odgovorim joj i kao, a da nećeš ti da radiš kod mene? I ona kao, šta ti je kao? Odakle ti prosto ideja, znači ne znam, pitam te, koja ti je to knjiga, ja ti kažem koja je knjiga i kao, ajde radiš kod mene. Odakle je to? Prosto na osnovu tih pitanja sam uvek i najviše birao, nikad me nije zanimao neki CV i tako dalje. Tako da nju sam prvo zaposlio. Da se sada vratim... Šta ti je radila? Dakle, ja sam dovodio klijente, prebacim njoj klijenta, dam joj neke smernice i u suštini radila je online coaching sa klijentima. Sa tvojim klijentima? Sa klijentima koje ja dovedem. Da, dobila je edukaciju, dobila je razne stvari. Nakon toga je prešla da radi kod... Ajde, da li da imenujem, da li da ne imenujem. U dobrom džimu u Sarajevu, najpoznatijem. Tako da rade sa sportistima, edukacije, sve tako da stvarno ono... Iskreno, bilo mi je drago. Mi smo otišli kod njih na edukaciju zajedno. Ja sam... Firma nam je to platila. Sve na račun firme. Sve na račun firme može. Firma nam je platila. Otišli smo na tu edukaciju. Neposredno nakon te edukacije ona dobila ponudu od njih da radi kod njih. Što je meni bilo mi krivo. S jedne strane kao daj, ja sam nešto uložio u nju. Da li je to novac, da li je to neko vreme, poverenje, šta god. I sad mi uzmeš, a ja nemam ni pravo, ni neku realnu mogućnost da je zadržim, jer u tom trenutku, ne znam, ona ima 5 online klijenata koji plaćaju manje nego moji klijenti, pritom se od toga deli neki procenat, znači nije to sad neka zarada, okay. A oni prosto su već bili dosta veći i radili su kvalitetno i ponudili su i bolje uslove, pritom mi nismo imali nikakav ugovor, nikakve te legalne, da kažem, odnose, tako da i to je neka lekcija,
Ali mi je s druge strane bilo drago da ona je nosila ovakvu majicu kao ja sada, sličnu, odnosno, ne znam, druge boje, tad nismo imali ove. I, i oni su na osnovu toga i na osnovu toga što sam nas ja prijavio zajedno, znali da je ona radila kod mene, da je ona prošla tu neku edukaciju i ja mislim da je ni oni nisu ništa pitali, nego samo su je pokupili. Tako da mi je s te strane bilo drago da... Da, netko tebi je dalo zapravo... Na neki način se prepoznaje opet moj rad. Tako da možda... Što si sljedeće delegirao? Sljedeće, što i dalje pokušavam, dakle ono što je glavno, što bih sada prvo delegirao, da se vratim bilo gde, bio bi virtualni asistent. Dakle, ovom logikom, ona je u tom trenutku znala značajno manje nego ja. I sada ja idem da prodajem treninge, uslovno rečeno, a ona ih održava, znači ona ti vodi tvoj coaching proces online. To je totalno neefikasno. Znači, ja sam bolji od nje u treningu, a ja njoj dajem da radi. Hajde da nađem nekoga koji je bolji od mene u organizaciji vremena, da meni organizuje vreme, da bih ja mogao da opslužim više klijenata koji to radim najbolje u tom svom timu trenutno. Kada budem zapošljavao trenera, hajde da nađem trenera koji je bar na mom nivou ili bolji od mene. Jer znači u tom trenutku opet mora ego da se ugasi i da se razmišlja, znači ako mi treba, ne znam, kad nalazim majstora da mi popravi nešto u kući, ne nalazim nekoga koji je lošiji majstor od mene, koji nemam pojma, nego nađem nekoga ko će to što bolje da uradi. Tako i ovdje. Znači, s tim što smo ovdje, naravno, subjektivni, jer ja sam trener i sad neću da tebe zaposlim, a da ti budeš bolji trener od mene. Ali tu treba to ostaviti po strani i reći, meni odgovara da si ti bolji trener od mene ako radiš kod mene, jer prosto... To je najefikasniji način da mi budemo dobar tim. Znači, baš sam danas slušao neki podcast gde ova Marija Desivojević, asistentkinja Miškovićeva, to jest nije asistentkinja, nego njegova ono, desna ruka, nebitno, pametna jedna žena, kaže ti kao vlasnik biznisa ti si dirigent. I znači, ti kao dirigent nisi najbolji violinista u svom orkestru, nisi najbolji violončelista, nisi najbolji, nijedan instrument ne sviraš najbolje, ali najbolje ih organizuješ sve i najbolje ih vodiš. A ako još imaš sreće da imaš dobrog violinistu, i ako ga ti dobro vodiš i koordiniraš sa violončelistom i ostatkom ekipe, to će biti savršena filharmonija, znači. Tako da, ne pokušavaj da se takmičiš sa svojim zaposlenima, već prosto treba tim da bude kompatibilan. Tako da, to delegiranje organizacije vremena, organizacije sastanaka i prodaja je sljedeća stvar. Dakle, nađi nekoga ko je dobar u prodaji da prodaje to što ti radiš najbolje. Što vi sad sve nudite? Znači, možeš li zapravo sad na neki način predstaviti Brand koji si pokrenuo. To je sad već neka, da kažem, grupacija, odnosno, gde je sve integrisano vertikalno. Dakle, sve radi zajedno od nekog nivoa osnovnog pa do prilično visokog. Dakle, mi radimo, sastojimo se od dva brenda, to su Elevate i I Win My Way. Elevate je okrenut ka trenerima, I Win My Way je okrenut ka sportisti, ka treningu, sportisti, rekreativci i oporavak. U sklopu I Win My Way-a tu se nalazi gym, online coaching, online programi, rehabilitacija unutar gyma, rehabilitacija i oporavak u smislu rehabilitacija od povreda i oporavak poput masaža i sličnih stvari, dakle tih nekih ubrzanja, oporavka između treninga, između utakmica i tako dalje. Takođe i pomoć u otklanjanju tih bolova. Dakle, tu imamo to od, znači neki moto je ono da može osoba da uđe na štajkama, da izađe u sprintu ili tako nešto. S druge strane,
kada su treneri u pitanju, kada je Elevate u pitanju, edukacija trenera o fitnessu, odnosno o treningu, dakle mi elevatujemo, odnosno podižemo znanje, podižemo coaching i biznis. Znači, tu radimo edukacije, da li to bila obuka trenera u određenoj teretani, da li to bile naše edukacije, dakle webinari, seminari, kursevi i tako dalje. Ili čak uvodimo i consulting. Dakle, sada ti si trener, kako da dođeš do više klijenata, kako da sistematizuješ svoj biznis, sve ovo što smo do sada pričali. Dakle, imamo sve to od nivoa da neko samo želi da trenira ili da se oporavi ili nešto slično, do toga da ga obučavamo i slično o treningu, ishrani, oporavku, biznisu, pa do same šanse za zaposlenje, dakle gdje se vraćamo ponovo u Ivy and My Way i kada nam treba trener, naravno da prvenstveno gledamo tu ekipu gledamo koje postavljamo najbolje pitanja na Elevate-u i odatle zapošljavamo i dakle to je to. Također imamo i apparel taj koji je trenutno malo on hold, što bi rekli, u sklopu Ivy and My Way-a i to bi bilo to. Samo to. Samo to. Da li imaš neke taktike, tehnike, alate možda koje bi savjetovao drugim kolegama, trenerima ili nekom ko se bavi nekim sličnim poslom u svijetu fitnessa kako bi lansirao svoj neki proizvod? Kako izgleda vaš neki proces novog, lansiranje novog programa, novog, šta ja znam šta radite, svašta još nešto. Svašta, da. Te cijele programi su najčešće stvar. I ja samo, mene znaju ti zaposleni treneri, dakle, uvek dolazi Miloš u teretanu i jao, evo ga, nešto mu je palo na pamet. No, posebno ako nosim neke torbe, ako iz kola vadim brdo stvari i donosim, oni su ovako samo kao, šta mu je sad palo na pamet? Generalno, ja se vodim nekim dosta i osjećajem i to je jako bitno. Prosto, kao što neko ima osjećaj za ljude, neko ima osjećaj za neki sport, neko ima osjećaj za financije, novac, šta god. Ja treba imati osjećaj za to šta ponuditi dodat novo u svom biznisu. I generalno neki dobar savjet je drži se, specijalizuj se za nešto, ali ja ga ne volim za sebe i ne poštujem ga. I zato smo toliko svuda sada uvodimo i OCR program i program za fudbalere i ovako i onako i za brzinu i za preduzetnike, kao koliko je važan fitness i zdravlje za preduzetnike i tako dalje. Dakle, ima nas na svim stranama. Opet, to je zato što imamo resurse u vidu ljudi. Dakle, imam dovoljno ljudi oko sebe koji će da se specijalizuju. A onda, što se mene tiče, Ivy and My Way ima sve. Tako da, to je neki cilj. Kako, evo, sad ti si došao na ideju, kako se novi program? Recimo program. Prvo ću napraviti neku case study grupu, da li online, da li uživo, zavisi opet koji, ali recimo online uzet ćemo 5 do 10 ljudi, ponudit ćemo taj program po nekoj minimalnoj ceni, ali ne besplatno, zato što ukoliko podeliš to besplatno, ti ljudi neće ispoštovati ništa, tako se bar pokazalo, znači generalno se to ne ceni, ponudit ćemo po nekoj minimalnoj ceni i vidjet ćemo da li to radi posao i da li tu prosto ima interesovanja. Također, mnogo je lako ako kažeš poklanjam 5 ovoga, svi će ti se javiti i reći daj meni i onda da li im treba, da li im ne treba, to je pitanje. Kada ga ljudi kupe, pa makar i po ceni od 5 evra, 10 evra, 20 evra, dakle po nekoj niskoj, ti razumeš da li tu ima interesovanja ili nema interesovanja. Dakle, testiramo da li imamo uopšte interesovanje za to. Kada imamo interesovanje, probamo taj program. Ukoliko imamo rezultate, lansiramo ga, naravno sređujemo detalje šta tu sve treba, stavljamo odbrojavanje, hajpujemo ljude, marketing, tu ide sve to što treba. Kada dođe dan za to, lansiramo i onda dakle moraju se imati sistemi
za generisanje tog, što bi rekli, user-generated content, znači ti mi kažeš, ej, baš sam super napredovao od ovog programa, šta god da je cilj, podelimo, da li transformacije, da li slike transformacija, da li neki intervju, da li poruku, utisak, šta god. Dakle, to i na osnovu tih nekih rezultata lansiramo program dalje i, ovaj, i to je to. Postoji nešto što se zove MVP, Minimum Viable Product. Dakle, u prevodu, najlošija verzija proizvoda koji radi posao. Dakle, najlošija u smislu koju možeš da ostvariš sa najmanje resursa, za najmanje vremena, sa najmanje ljudi i najjeftinije da prođeš. To je verzija proizvoda. U mom slučaju, recimo, kod online coachinga, minimum viable product je bio Google Docs sa linkom za playlistu. Dakle, najužasnija verzija proizvoda koji je radio neki posao, davao rezultate. Ok, onda tu dobijemo neki novac i dobijemo feedback i onda znamo šta da popravimo i imamo novac da uložimo, da li u bolju kameru za snimanje, da li u platformu za treninge ili šta god to treće bilo. Tako da i ovako testiramo kada stavljamo program na taj, kada radimo taj tu case study grupu, tu ćemo samo ubaciti čist program. Znači imaš vežbu 1, 2, 3, 4, 5, 6, radiš toliko ponavljanja, toliko serija, plain, simple, znači ono ništa od dodatnih stvari. Ukoliko vidimo da to, što bi rekli, pije vodu, onda ćemo da izbacimo, kao što aplikacije izbacuju, ne znam, beta verziju, da, daju nam da koristimo, e onda nam daju pristup celoj, tako je i to. Kada su kursevi u pitanju, ima jedan lab framework, napravimo webinar, besplatan, vidimo koliko imamo tu prijava. Ukoliko imamo dovoljno prijava za webinar, odnosno ukoliko vidimo da ima dosta prijava za webinar, stavljamo pre-sale, dakle pre nego što smo uopšte lansirali kurs, stavimo neku opet nisku cenu, ali cenu, dakle jako dobar popust, vidimo da li tu ima interesovanja, ako tu ima interesovanja, idemo u produkciju kursa. I to je to. Dakle, ne testiraj dubinu vode sa obe noge u prevodu. Znači, proveri jednom nogom. I ono što bi isto Warren Buffett rekao, ne stavljaj sva jaja u jednu korpu i sve to. Dakle, proveri kakva je situacija, testiraj, to se zove proof of concept, dakle, potvrdi da li taj tvoj koncept ima nekog smisla, da li radi, da li tu ima interesovanja. Ako radi, onda uskoči na glavu. Ali nemoj da skočiš na glavu u 20 cm dubine. Na našoj platformi si ti održao jedno jako dobro predavanje. To predavanje je izgledalo jako sistematično i cijeli taj proces vidi se da ga poštuješ u gotovo svakom aspektu koji radiš. Znači, ti si imao predavanje Business of Fitness. I točno se vidi koliko si zapravo uložio i u tu stranu biznisa uz sve ostalo što si kao stručnjak, odnosno u stručnost samog fitnessa uložio kroz sve te dosadašnje edukacije. Što misliš da danas daje veću prevagu? Ova strana biznisa ili ova strana stručnosti, ako ćemo govoriti o uspješnosti jednog trenera? Recimo, sad nećemo reći trenera koji je zaposlen kod tebe, nego nekog ko se želio samostaliti u potpunosti. Naravno. U suštini, kao što ima ona izreka za fitness, you can't out-train a bad diet, koja je opet upitno koliko je tačno, ali može se reći da jeste. Znači, neko može izgledati dosta dobro ako jede dobro i trenira bez veze, ali ako jede katastrofa i trenira vrhunski, verovatno neće dobro izgledati. Tako i ovdje. Dakle, imamo ljude, posebno malo starije generacije, kad kažem malo starije, mislim na sve što je starije od 90. godišta kod nas, jako su protiv većinom ljudi, naravno, pričamo generalno, protiv, ne znam, Instagrama, protiv TikToka,
marketinga, biznisa, brendiranja i koji su na osnovu svog imena i znanja ostvarili brutalno, napravili ozbiljne biznise, ozbiljne rezultate. Ukoliko nema toga, ukoliko nemaš kvalitetan proizvod, što je u ovom slučaju glava, odnosno znanje, struka, dakle ukoliko ti nisi dobar trener u osnovi, džabe tebi biznis, marketing, branding, sistemi. Mislim, ne možeš da imaš sistem za nešto što... Ne možeš da automatizuješ nešto što ne umeš da radiš. Prosto kao neko ko je napravio prvi bager, verovatno je umeo da kopa ručno. Znači, ne možeš kao nikad nisi iskopao. Pa je vidio problem. Pa je vidio, aha, i onda ako ovo uzmem ovako... Da. Dakle, ne možeš da automatizuješ nešto što ne radi ni kao... Ne radi ni sa tobom, a sad ćeš ti da ga napraviš da radi bez tebe. Znači, u suštini... Ajde da svedemo biznis na marketing. To se često, kao biznis i marketing, to su totalno dve različite stvari. Kao da kažeš, ne znam, ono, ishrana i suplementacija. Znači, suplementacija je delić jedan kvalitetne ishrane, koji nekad je neophodan, nekad nije ili kako god. Dakle, kad kažemo marketing, dobar marketing će veoma brzo uništiti loš proizvod, lošeg trenera, lošeg nekoga ko ne radi to kako treba, brzo će ga, dakle, zbrisati sa lica zemlje. I jako brzo, znači to je samo kao neka lupa, odnosno neki ono amplifier, ne znam kako se to kaže. Da. Znači, nešto što samo pokazuje već, znači ja sada imam nešto što je dobro i nešto što je loše. Ako ovo što je loše prikažem velikom broju ljudi, veliki broj ljudi će znati da je to loše. I onda čak i ako ga kupe, mogu doživjeti neki brz uspeh. Ali imaš danas jako puno ljudi koji su jako dobri u marketingu. Baš taj slučaj, ali su jako loši u poznavanju osnove onoga što zapravo nude kao uslugu putem tog marketinga. I onda im se to vrlo često obija o glavu. Obija se o glavu. Ali to ne samo zato što... Ja bih čak rekao da su radili pogrešku u smislu da se nisu dovoljno rano usmjerili i specijalizirali u nešto što su trebali, nego su odmah krenuli na marketing pa žele doći do više klijenata. Radije odradi sa manjim brojem klijenata, to što ti kažeš, neke case study, recimo za sebe, za svoje saznanje, za svoje neko informiranje o tome što ti zapravo radiš. I onda to, ako vidiš da radi i ako daje rezultate i ako su ti tvoji isti klijenti zadovoljni, traži dalje. Absolutno. Ali dokle god ti nisi zadovoljio tog prvog klijenta, u smislu ili prvih nekoliko klijenata, mislim da je uzaludni svaki pokušaj da zaradiš neke pare samo na temelju toga da imaš više takvih klijenata kojima nećeš pomoći, koji će ti prije otići i na kraju opet nisi zaradio ni približno onoga što bi mogao. Apsolutno. Znači, u suštini, najbolji način da imaš više klijenata je da zadržiš postojeće klijente. Ako ti ne radiš kako treba, ti znači, sad, ti da bi ostao na svoja dva klijenta koja imaš, ti moraš svaki mjesec da dovedeš dva nova klijenta zato što ovi nisu zadovoljni i odlaze. Ako ti zadržavaš ta dva klijenta i svaki treći mjesec ti dođe po jedan, ti za tri mjeseca imaš tri, za šest mjeseci imaš četiri, za godinu dana imaš sedam, osam, 10, 15, znači pri tom što ih više ima, više će preporučivati i tako dalje. Dakle, znači džaba ti što ti non stop sipaš vodu ako ti je taj sud izbušen i prosto curi na sve strane. Tako da, bukvalno to, znači, i to je sve kratkog veka. Dakle, možeš ti uzeti neke pare ove godine ili za tri mjeseca, za šest mjeseci, za dve godine, ali u suštini... U najvećem broju slučajeva cilj igre je nastaviti da igraš. Znači, cilj, ne znam, braka je ostati što duže u braku. Znači, nema neki kao zadatak, nego cilj je nastaviti da igraš. Cilj biznisa je ostati što duže u biznisu. A da bi ostao što duže, moraš da imaš neku reputaciju i nešto prosto. Cilj treninga... Ok, možeš da imaš neke kratkoročne ciljeve za tri mjeseca, želim ovo za šest, ono, ali cilj treninga je ostati što duže u treningu. Na makro nivou, znači kroz život što duže da treniraš.
Tako je i ovdje. Znači, džaba ti što si ti za 3 mjeseca uzeo 100.000 evra, što za to treba baš da budeš doktor u marketingu, tako da se onda nećeš ni baviti treningom, nego ćeš uzeti da radiš marketing i uzimaćeš od toga lovu. Tako da, znači, džaba ti to kad ti zapravo pitanje je šta ostavljaš na stolu. Ti ako si za 3 mjeseca uzeo 100.000 evra, ti ostavljaš na stolu 40 godina, 50 godina svog rada, ostalih ili neke 10 godina, bolje da si uzeo za tih 3 mjeseca 1.000 evra, ali za ovih ostalih 10 godina mnogo više nego to što si tad. Pritom, stabilnost imaš ovako, znači sad kao, 3 mjeseca sam u fitnessu, izgleda da fitness nije profitabilan, vidim da je marketing bolji, 3 mjeseca sam u marketingu, nije ni taj marketing nešto, pa onda vidiš, ne znam, kripto, pa onda vidiš ovo, ono, new shiny thing, što bi rekli, i skačeš, a nije do toga, svejedno je. Znači imaš ljude koji drže, ne znam, restorane koji su milijarderi, imaš ljude koji drže restorane koji nemaju dinara i zatvaraju ih konstantno. Imaš ljude koji drže teretane, koji su u fitnessu, koji su pa i u tom kriptu, pa i u tom marketingu, pa i u nekretninama i u čemu god hoćeš. Nije do... Imaš ljude koji prave stolove, mikrofone, koji imaju mnogo, koji imaju uspešne biznise i koji propadaju. Dakle, to je misliš da ima još prostora za ljude koji žele ući svijet fitnessa u ovom trenutku? Da li misliš da je zadovoljena sva potražnja za, recimo, osobnim treninzima? Potražnja? Pa u suštini, kad pogledamo koji procenat ljudi trenira, vidimo da je to smešno. Posebno kod nas na Balkanu. Ne znam da li sad ima raznih statistika, ali recimo da napumpamo statistiku da 10% ljudi trenira. Što je nemoguće. Znači, iako mi kao, kako ne trenira, kao svi treniraju. Pa treniraju svi kad ti provodiš ceo dan u teretani. Mislim, tamo svi treniraju, ali idi na pijacu pa ćeš vidjeti da niko ne trenira. Idi u, ne znam, poštu pa ćeš vidjeti da niko ne trenira. Idi u bilo gde i vidjet ćeš da većina... Izađi iz svog bavla samo. Mislim, samo izađi baš iz tog mjesta gdje se trenira. Znači, tu niko ne dolazi ni zbog čega drugog nego da bi trenirao. Ali uzmi svoju, ne znam, porodicu. Mama, tata, brat, sestra, rođaci, kumovi, šta god. Vidjet ćeš da od njih većina ipak ne trenira. Realno. Tako da mislim da ima prostora apsolutno, jako puno. I generalno ne mislim da je zasićeno posebno ne trenerima i sličnim stvarima, nego... I generalno neka dobra teorija je da mi uopšte nismo konkurencija jedni drugima, treneri, teretane, ovo ono. Mislim, to, eto, kad radiš kao personalni trener, ti možeš da imaš 20-ak, 30 klijenata, ako ćeš online, možeš da imaš 100, ako ćeš da praviš neke programe, možeš 5.000 da prodaš i živjet ćeš jako dobro, šta god. Ali 5.000 ljudi. Beograd ima 2 miliona, Zagreb ima milion i nešto. 5.000 od 3 miliona. Samo u 2 grada. Neznačajno. Smešno. Znači, ono, to je ono kao, uzmeš milion evra, niko neće primetiti. Ono, reći, a to onaj mali što nešto priča o fitnessu, mislim, stvarno. Toliko moramo shvatiti da ipak ima nas, ima dosta ljudi. Tako da, generalno, čak ni ti ono fitness, čajevi, detoksi, ne znam, razne gluposti, crossfit, less meals ili šta god, ni to nije, to su sve relativno dobre stvari. Čega ima, to je dobro. Što misliš da je najgora stvar u svijetu fitnessa? Evo, što bi ono upozorio sad odmah ljude... Isto se. Što misliš da stvara najveću štetu fitnessu i ljudima koji se uključe u to? Tu je jaka konkurencija. Tu je tržište zasićeno. U to nemojte ulaziti ako ste novi. Najveću štetu. Pa moram reći
razne ove pilulice i neki suplementi za mršavljanje koji obećavaju neke rezultate bez aktivnosti. Kao na primjer? Pa čak najviše mislim na to po apotekama što se prodaju neke gluposti. Slim shake i ti fazoni. Herbalife? Može i Herbalife, da, spadaju u tu u tu grupu. Krenuo sam da kažem, ali zapravo ja uopšte ne bih stavio u grupu sa njima recimo ove detox varijante koje su također užas. Ali brate, to je neki sokić koji ćeš da popiješ. Znači, okej, okay, neće ti naneti neku štetu. Problem je sa tim očekivanjima, to minus 5 kila za 2 dana bez treninga i tako dalje. Ali u suštini, znaš... Znaš da postoji jako velika količina tih, nazovimo ih detoks preparata, stvari za mršavljenje koji ostvare rezultat. Nećemo umanjiti, znači ostvare rezultat. Nije bitan mehanizam putem kojeg su oni ostvarili. Mi svi znamo da kalorijski unos je zapravo jedino što ćete dovesti do gubitka kilograma. Kilograma ne sala, ne masti, nego kilograma, da li je to voda, da li je to mast, da li je to mišić, da li je to kost koja će ti propast. Nebitno, izgubit ćeš kilograme ako si u kalorijskom deficitu kroz izvjesno vrijeme. Ali takvi proizvodi najčešće dovode do produljene konzumacije tih istih koji su ostvarili rezultat i njihove promocije nadalje, što zbog dugoročnog korištenja takvih stvari, koji su zapravo stvari koje izbacuju iz balansa tvoje normalno funkcioniranje organizma, dovode do ogromne štete, pogotovo na jetru. Znači, postoji jako puno dokaza ljudi koji su si uništili jetru gore nego alkoholičari koji piju zadnjih 40-50 godina. Samo zato što su živjeli u uvjerenju da te stvari koje su im kratkoročno pomogle riješiti problem koji su imali, koji je zapravo nebitan u svijetu nekog zdravlja i ole racionalnog baratanja samim sobom, su si dovele do štete koja ih je koštala ostatka života, a pred nekim ljudima je ostatak skoro cijelog života. To su si vrlo mladi napravili sa cirozom jetre i sa jako lošim stvarima koji su si nanijeli samo zato što su htjeli neki brzi rezultat koji im je omogućen. To je još veći problem. Da to bar, da nema bar ničega, ne bi imalo na osnovu čega da se uhvati taj snowball efekat. Tako je. Ovako se stvaraju pogrešna, pored fizioloških katastrofa u organizmu, stvaraju se i pogrešna uverenja, očekivanja, ne znam, dismorfije, psihološki problemi, gde to je zapravo ono što će ih vratiti ponovo na to. Znači, okej, razne otrove unosimo na razne načine. Možemo pričati da unosiš otrov zato što živiš u klimatiziranom zraku, zato što to nije zrak koji je za tebe optimalan. Sve stoje. Piješ, znači, vodu sa piješ česme, vodu, upravo to. Pušiš ili šta god radiš. Sve su to neke vrste otrova koje mi kompenziramo i koje mi svjesno, nesvjesno, u manjoj ili većoj mjeri uzimamo i unosimo u sebe. Ali ovo je nešto što ti direktno nakon ne 10 godina, nego nakon mjesec, 2, 3, 5 do godinu dana, može izazvati ozbiljne probleme. Imamo ljude, mislim, Coca-Cola, znači, imamo ljude koji su imali takvu jetru kako ni sami alkoholičari nemaju, a konzumirali su litru Coca-Cola dnevno. Da. Znači, popijet litru Coca-Cola dnevno je za mnoge ljude ono smiješno, to popijem u jednom prije podnevu. Da. Sad ćeš. I onda si na taj način uništio organizam gdje više nema povratka, gdje više nema nazad. A sve s nekom dobrom namjerom. Nebitno, da li je to Coca-Cola Zero, neko je prešao na Coca-Cola Zero. I nije da nešto direktno iz tog sastava i da će tebi 5 Coca-Cola mjesečno uništiti organizam. Ne, ali ako je to tebi zamjena za vodu, onda ćeš imati ozbiljne probleme. Absolutno. Na nekoj dugoročnoj. Imao sam sad kao... Dobio sam pitanje...
koliko, ne znam, čokolade je previše dnevno ili tako neko uopšteno pitanje. Ja sam u fazonu. Ti pojedi dva reda čokolade nakon svakog obroka. Što mu ispadne i jedna čokolada dnevno, otprilike, verovatno, ne znam koliko sad ima, ali... A, recimo, god, da. Recimo, znači, jedna čokolada dnevno, što uopšte nije malo. Znači, opet, ukoliko ti nije sad, ne znam, cilj neko mršavljenje i to, sa tim se verovatno nećeš uklopiti, ali možda čak i tako. Ali nebitno, znači, što se zdravlja tiče, neće ti ništa biti. Ali ako ti jedeš samo jednu čokoladu dnevno i ne jedeš ni... Znači ono... Ako tebi čokolada je jedan obrok. Tako je, ono što ti je baba pričala. A kalorijski pričala. Zapravo čokolada ti ispadne jedan obrok. Da. Ako ćeš gledati samo kalorije kao kalorije. Da, ali znači ono što ti je baba rekla, prvo pojedi ručak, brate, pa onda kao... Ako imaš mjesta ostaje. Pa onda uzmi čokoladu, mislim, nije problem. Za većinu ljudi koji nemaju neke ekstremne ciljeve, znači rekreativci koji žele da se osjećaju ok, pojedi kvalitetan obrok i nakon toga uzmi, ne znam, čokoladu, ne znam, otrov neki, gumene bombone, šta god da voliš, ne znam, lupam, popi Coca-Colu uz taj obrok, šta god, neće ti verovatno ništa biti. Ma neće ti sigurno. Neće ti ništa biti. Nije to ono... Znači, ali nemoj da... Znači, ja često volim da krenem sa tim, prvo dodajemo, pa ćemo onda da oduzimo. Apsolutno. Znači, to je vrlo bitno da mnogi ljudi nauče, pogotovo kada je stvar mršavljenja, kada je stvar gubitka kilograma, kada je stvar promjena nekih navika, prvo moraš dodat da bi mogao oduzeti. Znači, imaš kalorijski unos, karikiram, tvoj dnevni je 2500 kalorija, prosjek, uzet ćemo, bilo kako. Ti znaš da ti realno za održavanje trebaš 2300. Da bi gubio kilograme, bio bi u optimalnom negdje da ti između 2 i 2100, recimo, da si tu negdje, da imaš neki zdravi kalorijski, zdravi, da imaš neki optimalni kalorijski deficit, da ne stvaraš probleme na drugom kraju, jel? Ili da stvaraš minimalno probleme na drugom kraju. Ti ćeš samo to trebati ukalkulirati u neku tjedno-dnevnu računicu, ali kako ćeš to? Prvo ćeš dodati. Što ćeš dodati? Dodat ćeš stvari koje imaju možda najmanje kalorija, najviše su volumena, da te zasite. Recimo, absolutno. Salata, povrće, neko može biti vegan, karnivor, što god. Znači, nebitno. Prvo ćeš dodati nešto što je kvalitetno. Nešto što je bolja alternativa svemu do sad što ti imaš ili nešto što ti nedostaje. Kad to dodaš, vrlo brzo ćeš primijetiti, aha, dodao sam sad nešto, pa ok, sad imam nešto višak, pa sad ću nešto oduzeti. Idem oduzeti ono što mi je najlakše oduzeti. Što god. Ne mora biti najgore. Evo, oduzet ćeš recimo, nećeš nakon svakog obroka pojest red čokolade, nego ćeš pojest nakon 2 od 3 obroka red čokolade. Oduzet si jedan. I ok, idemo tako tjedan, dva. Ok, aha, sad već vidim... Mogao bi opet nešto dodat. Pa ajde, možda ću dodat, recimo, da ću prije svakog obroka popit čašu je ovakve veličine vode, znači 2 deci vode. Pa si sad nešto dodao. Pa ok, aha, sad sam više nešto dodao, sad na kraju obroka više nema mjesta za dodatan komad mesa, dodatan krompir, što god. Pa si tu nešto izbacio. I na taj način zapravo sustavno radiš sve te neke promjene koje su ono... Baš to, baš to. Imam klijenta, sad imam, jedan momak je bio na praksi kod mene u džimu i sad je zaposlen i jako sam zadovoljan kako radi. I prisustvo... Daj mu onda ime, spomeni ga. Aha, Aleksa, moj zaposleni trener Aleksa Radičević, zapratite ga na Instagramu, kako se zove... I sad prisustvovao je tom uvodnom nekom intervju, da kažem, sa online klijentom i sad je fora sluša i ne veruje, zato što spavanje, katastrofa, obroci, katastrofa, jedem često, jedem bez veze stvari i jedem ogromne porcije, znači mora tanjer da mi bude prepun i tako dalje. Kako je stanje sa vodom, hidratacijom? Katastrofa, pijem samo sokove, u posljednje vrijeme sam prešao, malo promješam, ubacim vodu i tipu zove. Znači, šetnja, nula, znači radim od kuće i igram igrice sa istog računara sa kog i radim, znači ono to. Ajde, gledam, rekao da li ima nešto što može, imaš li kontakta malo sa suncem? Ništa, nula, znači
ne izlazim toliko napolje, sunca nisam video 100 godina, više kilograma, treniraš? Naravno da ne. I, što me pitaš. I to je to, da. I sad, ok. Znači, prvo, kada imaš tako nekoga, ne kažeš mu sram te bilo, debilu, trči, razumeš, mislim, jer ko zna šta se tu izdešavalo. Mi smo krenuli sa neka tri ultra lagana treninga nedeljno, koji su njemu bili zahtevni, do, rekli smo, imaš zadatak svaki dan da šetaš, da izađeš napolje, napravi pauzu, da li između posla i i igranje igrica ili odmah po ustajanju, izađi napolje, šetaj 10 minuta, znači izađeš iz kuće, 5 minuta šetaš u jednom smeru i onda se okreneš i 5 minuta će ti trebati da se vratiš, to je to. I dodajemo baš to što si rekao, jednu salatu. Znači jedi slobodno sve kako si do sada, svaki dan napravi jednu još ogromnu salatu, znači ono, još da... I nju pojedi prvo. Nju pojedi između. Znači, bilo mislim između, da. Ono... Da, znači nju pojedi, ostalo onda kako hoćeš. Ispoštovao, ok, druga nedelja, ajmo da produžimo na 15 minuta šetnju, ajmo da pomerimo za sat i po ranije, da ležemo, da ne bude baš 4, nego ajde da bude 2, za početak, kao, to, i doručak da sredimo, malo, znači doručak, 5 jaja, slanina, šta smo tu radili, uzeli smo proteine i masti koji, gde se nadamo da će ga držati duže sitim, da. I onda ćemo se tako poigrati, znači, ali opet tu nam dolazi ta edukacija. Dakle, što ti imaš bolje informacije o ljudskoj psihologiji, o ishrani, o navikama, o tome kako da koncipiraš trening, o tome kako možeš sve se igrati sa tim kalorijskim unosom, sa hormonima, zadovoljstva, gladi, ovoga, onoga, čega god. Znači, to ti bolje možeš, to ti veći problem možeš da rešiš. Ako ti samo znaš da nekoga otkineš na crossfitu, opet ništa protiv crossfita, ali znači ako samo to znaš i samo znaš da mu kažeš pomoranđa za doručak, pirinač i belo meso za ručak i salata za večeru, ti ne možeš nekome koji ima ozbiljan problem da pomogneš. A u suštini ti si plaćen srazmerno ozbiljnosti problema koji možeš da rešiš. Znači, ako ti samo možeš da obezbediš nekome da smoša 5 kila i da se i da ih posle verovatno vrati, ti ćeš biti plaćen srazmerno tome. Ako ti možeš, ne znam ko se bavi problemima, tim insulinskom rezistencijom, ovim, onim, to su ozbiljne stvari, hormonskim disbalansima kod žena, na primjer, ako pričam o ovim stvarima, bit ćeš ozbiljnije plaćen. Ko se bavi oporavkom, ne znam, sportista od ukrštenih ligamenata, bit će plaćen značajno. Ko malo radi u teretanici u smeni kao trener, šta ti kažem, prosto, a to je onda edukacija. Što više znaš, to je to. To možeš bolje naplatiti. Da li ima, aj prvo je ovako posložiti 10 vježbi, da možeš samo tih 10 vježbi raditi i ništa drugo. Ja lično ili da koristim u treningu klijenata? Nebitno, ako želiš dobro za svog klijenta, želiš i za sebe, mislim obratno, ali istina. Želiš dobro za sebe, želiš za svog klijenta. Istina. Recimo, imaš 10 vježbi. Opiši svaku vježbu u smislu da li je to varijacija ova ili varijacija ona, koje bi 10 vježbi bili da ne možeš ništa drugo osim toga raditi. Ok, ajde da kažemo i za klijente i za mene, jer kao ako bih samo za sebe, onda bih uzeo ono što najviše, onda bih uzeo varijante koje najviše volim, a koje će mi raditi posao. Ali ajmo ovako. Ajmo kao... onda, idemo onda za sebe. Ajde bolje za sebe. Ajde za sebe. Ajde. Ljudi više to cijene nego za nekog. Da, ovako će biti mnogo politički korektan, na sebi mogu da radim što hoće. Tako je. Koji bi to 10 vježbi bilo? Sprint. Dobro, ajmo malo specifičniji sprint. Neku duljinu sprinta. Da. Četrdeset do šestdeset metara. Dobro. Neka bude. Zašto? Neka bude 50. Zašto sprint? Zanimljiv mi je. Ima benefite razne, dakle, od
testosterona, od podizanja testosterona, potrošnje, relativno visoke potrošnje, energije, razvoja, ubrzanja maksimalne brzine, što će se kasnije prevesti na razvoj do nekog nivoa energetskih sistema i tako dalje. Dakle, to stimulisat će relativno slično hormone, dakle te anaboličke signale, mTOR i sve to, kao trening snage, a generalno volim što mi je dinamičan i što mi je tako lepo mi je da sam na polju i da to cepam. Pored toga ima neke, zbog te specifičnosti, imamo određene benefite od tog ekscentričnog preopterećenja pri tim većim brzinama, dakle, izduživanje fascikula, bla, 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 sve to što ide uz to. Dakle, onako nešto što ne mogu zameniti ni sa čim u teretani. Tako da, to bi bila jedna. Tu je jedna. Drago mi da si to stavio na prvo mjesto. Da, zanimljivo. Da, iskreno. Ajmo dalje, sprint. Druga. Zgibovi. Dobro. Zgibovi. Koji hvat? Hvat. Podhvat. Dakle, chin-up. Dobro. Chin-up. Zašto? Kada sam u eksternoj rotaciji, izdužujem skroz. Znači, ajmo sad jedan myth-busting. Chin-up bolje pogađa lat nego široki pull-up. Kada postavimo ruke široko i posebno otvorimo grudi, više prebacujemo to opterećenje na romboideuse i na taj gornji deo leđa. Da bismo maksimalno pogodili latissimus, treba nam blag uži hvat, ne skroz uzak, ali kao otprilike u širini ramena, plus minus. Eksterna rotacija dodatno isteže latissimus, eksterna rotacija ramena. A uz to ćemo lepo osjetiti i taj biceps, tako da recimo da mi je to nešto. Dobro, znači zadovoljili smo zadovoljili smo biceps, zadovoljili smo lat, zadovoljili smo podlakticu čak, jer da, visiš, da. Držiš se, jel to? Idemo dalje. Onako, za gornji deo smo dobri, tu je i kor, tu je i ta neka koordinacija, dakle to što body weight. Okay. Gotivno mi je, slatko mi je to. Znači, imamo sprint, imamo chin-up, imamo uski close grip bench press. Dobro. Zašto close grip u odnosu na konvencionalni? Meni konkretno prija. Lepo osjetim triceps. I u suštini to je to. Ne smatram da ima značajnih razlika, posebno ako se nećeš takmičiti u tome. Tako da, čisto preferencija i konvencionalni bi radio, naravno. Ali okej, znači ne možeš ga raditi, možeš raditi okay, samo... Znači, uski, više volim, to je razloženje. Uski, prednji čučanj. Zašto prednji, a ne stražni? Bolje mi je položaj u telu, znači ne padam toliko napred, budem vertikalni i više mi radi kor. To su dve onako okay. stvari. Farmer's walk. Dobro. Dakle, kor, onako osjećaš se moćno, muževno, surovo. Dok to radiš i dobijaš tu taj thickness koji možda u nekim krugovima fitnessa kao što je bodybuilding ti nije poželjan, ta punoća u tom delu trupa, ali za razne sportove i za generalno neko zdravlje je dosta dobra. Dakle, to nam je peta. Tako je. Tako. Ok, imam još pet. Upo, dobro, može, Boga mi, naći će se tu nešto. Čekaj da ne propustim nešto. Noge, osim čučnja. Noge, osim čučnja. Sad gledam neku varijantu za zadnji lanac. Da li će to biti jednonožno rumunsko, obično rumunsko ili neka varijanta GHD-a hiperekstenzije. Ali ajde da kažemo jednonožno rumunsko. Jednonožno rumunsko? Da. Dobro. Sa šipkom. Sa šipkom? Da.
Zašto? Zašto je jednonožno i zašto sa šipkom? Jednonožno zato što tamo imam čučanj koji mi je bilateralni, pa ajde da imam nešto unilateralno za donji deo. Sviđa mi se generalno ta potreba za malo kontrole, ali ne preterana. Dobro. Preterani disbalans i lepo osjećam uvek aduktore. Dobro. Na tome i to je to. I da. A sa šipkom mogu lepo da opteretim. I to je to. Možda sa šipkom bi čak rekao da je možda lakše malo balansirati. Lakše je nego sa bučicama, definitivno. Da. Sa jednom bučicom je lakše ukoliko mogu da se pridržavam za nešto. Da, ali s ovim je lakše balansirati. Ali s ovim je lakše, da. I u suštini kada imam tu, kada pogodim lepo da ne idem napred nazad, nego samo treba da balansiram levo-desno, dakle ukoliko ne padam previše na nos, onda ću toliko jako osjetiti taj gluteus, čak neću ni značajno osjećati ložu, nego više će biti gluteus, ali to je to. Dakle, to je šesta. Bench press sam rekao, ovo sam rekao. Ajde, daj mi i propadanja. Dobro. Daj mi i propadanja. Znači, ista priča kao kombinacija bencha i zgibova, znači imam benefite što je body weight i tako dalje, što mogu da radim gde god i imam taj, lepo mi radi triceps, lepo radi core, grudi, super mi je generalno, može lepo i da se optereti. Na sedam? Sedam, još tri komada. Pa morat ću još nešto dinamično poput trebar jumpa ili nabačaja. Sad razmišljam šta od ta dva. Nabačaj je zanimljiv i cool, ali ako ću realno šta je efikasnije, to je trebar jump. Zašto trebar jump? Ja generalno volim da treniram malo atletik, to na neki sportski način, tako da ovo razvija eksplozivnost. Jako lepo, zanimljivo mi, osjećam se moćno da ga radim. To je to. Imam još dve. Još dve. Za gornji sam pokrio manje više sve. Veslanje bučicom. Jednoručno. Radi jako dobro kor, antirotacija i sve. Jako dobro radi lat. Neki praktični savjet kod izvođenja te vježbe? Kod izvođenja te vežbe zaustavi ranije nego što misliš. U ravni, kada ti nadlaktica dođe u ravan sa ovom, kako se zove, sa telom. Pusti lopaticu skroz napred u protrakciju. Znači, nema smisla povlačiti lakat još dodatno iza da bi se više angažiralo stražnje rame i takve stvari. A ne, nikako. Ako hoćeš rame ili romboide, treba ti skroz široko. Dakle, onda skroz mašiš poentu, tako da nije baš efikasno. Opet to je... Sad smo na deveto i imamo još jednu. Deveta je znači bila veslanje. I sad ću te ja pitat šta bi prije odabrao. Ajde. Vježbu za listove. Ujevot, to mi treba. Ili vježbu za ramena. Da, razmišljao sam o vježbi za ramena. Ramena su mi relativno dobra genetski, pa mogu da ih iskuliram. Ali listovi su mi katastrofa, tako da morat ćemo listove. Dobro. Sedeći. Sjedeći. Dakle, sa sarijenim kolenom kao soleus. Ok, da možeš odabrati poziciju stopala, da li ima pozicija stopala bilo kakve veze sa izgledom ili sa boljom aktivacijom? Pa kod soleusa ne toliko, koliko ja znam. Sad si me... Da li na vana, na sredinu, lagano unutra? Stavio bih na sredinu, držao bih na sredini i prosto, već što bih rekao, Jordan Shallow kao: brate, nemaš mali spoljašnji deo liste ili imaš mali listove i to je to. tako da. Inače, i saveti za veslanje, a i deo o zgibovima, sve su Jordanovi saveti, pošto sam dovodio sam i njega u Beograd da drži edukaciju, tako da shout out Jordan Shallow. I to je to.
Dobro, znači odabrali smo vježbe. Idemo redom, ponoviti. Sprint. Sprint. Zgibovi. Zgibovi, uski benč. Prednji čučanj. Prednji čučanj. Farmer's walk. Dobro. Bila su propadanja. Bilo je jednonožno rumunsko. Dobro. Trebar jump. Veslanje jednoručno bučicom i listovi sedeći. Dobar trening. Može, može. Dobro, odlično. Većina će preporučiti zapravo kosi bench. Razmišljao sam kosi uski čak. To volim. Nije naučno, nemam naučno objašnjenje, prijami, ali kosi sa bučicama je prosto, što se te hipertrofije tiče, bolje. Odlično, odlično. Dobro, sad imam ideju za sljedeći trening. Stavio sam bio na TikTok, tamo volim da triggerujem ljude. Stavio sam na TikTok bio da bench nije najbolja vežba za grudi, nego da je bolje blaga kosina i bučice. I dobio sam. Rafal, ali jako je dobro prošao. Tako da, to je da, zanimljiva je ta populacija na TikToku. Čak i više nije to onaj omjer ko što je bio u samom početku, da su to isključivo klinci koji su u dobi od 13 do 16, 17, 18 godina. Sad tamo ima i starije populacije. Ima. Starije, i luđi su od klinaca. Ali koliko ljudi tamo vole ispoljavati svoj hejt na druge ljude, to nije za vjerovati. Znači, neusporedivo sa bilo čime drugim, tamo ljudi imaju potrebu blatiti ljude, govoriti im odvratnoće kakve samo valjda ono TikTok može imat. I to je definitivno najtoksičnija platforma od svih koji postoje, pa čak bi istaknuo i gore od koji kakvi pornografski stranica. Istine, mislim da je TikTok istine puno gora opcija za bilo koji mladi um koji iole želi normalno imati funkcioniranje u statku svoje života. Istina, stvarno je zeznuto. Tako da, jeste. YouTube je jedno vrijeme bio katastrofa. Kada su bili počeci influencera, influencerki, blogera i tako dalje, jako su ih vređali, onako na nekom ličnom nivou. Davno je to bilo, ali TikTok je definitivno gori. Da, govorim. Zapravo kad su prvi puta eksplodirali youtubere. Da, da. Znači, da, vlogeri bilo, i ostalo. Šta ti ovo? To je bilo ono... Na TikToku je skoro otvorio je TikTok Ray Dalio. Ima ona knjiga Principles njegova. Dobro. Znači, čovjek je ono težak 20 milijardi. I pričao je o financijama. I onako, prilično nešto zdravo i onako nije ništa... Mislim, čovjek je stariji, da kažeš, deda. Znači, nije se nešto glupirao, nije nešto izazivao neke reakcije i dole u komentarima bilo ko je ovaj fake guru? A ono, mislim, tipa čovjek vrijedan, čovjek težak pola države. Pola države, znači. I onda što, kao, znaš, i onda kao, ti ideš na taj TikTok i kao, očekuješ da te neće, da neće mene ili tebe ili neko, prosto vređat će svakoga i to su prosto neko koga ne možeš da shvatiš ozbiljno, kao kad vidiš nekog ono propalicu na ulici i on ti nešto opsuje i ti si u fazonu a ćao čiko i prođeš dalje, prosto ne, to je, znaš što je, znači imam situaciju gdje ja što god da stavim na taj TikTok najčešće nisam ja taj koji je bilo kakvu ideju prenio, nego je gost. Da. To su nekakvi klipovi iz samih razgovora. I onda nemam osjećaj ono, znaš, da je to osobno bilo kakav napad na mene, pa nemam potrebu ni braniti, niti se loše osjećati zbog toga, nego ono mogu ignorirati. Ali sam shvatio da bilo je nekoliko videa u kojima su ljudi bacali hate komentare, u kojima su ono, i ja sam išao testirati da ja vidim kako ta platforma zapravo funkcionira. I ja sam potpaljivo na svaku njihovu, ja sam potpaljivo dodatno. Taj video je otišao na 100,000 pregleda, dok svi ovi ostali koji su iole normalni su se zadržali u nekim niskim granama koje su ono nebitno. I onda shvatiš kud, mislim, koliko te zapravo takve stvari kontroliraju, upravljaju sa tobom u smislu koliko ti nude takvih stvari koje će izazvati u tebi takvu neku reakciju da ćeš ti imati potrebu to nešto. Istina. I koliko će tvoj um na dnevnoj bazi biti zatrvan tako nečim. Tako je. Ja znači, kada,
Ono. Ja se spremim nekad i znam, znači znam da danas sam spreman da postavim nešto što znam da će ljudi poludeti, znači ono, ne znam, stavio sam kako neka vežba koju Novak Đoković radi ne valja, i to nakon što je on osvojio neki Masters, nešto, neki Grand Slam. Znači, pritom ja Novaka jako volim, poštujem, slušam intervjue, pratim mečeve, mislim kao ono, kao svi ljudi sa Balkana, a posebno Srbi, prosto, mislim čak i, eto, ne znam, i tog Federera s kojim nemam nikakve veze, poštovat ću ga ili kako god. Pa čak i da ga ne voliš na osobnoj razini, da ti ne znam šta napravi u životu, ma moraš da poštovati kao sportaša koji je ostvario to što je ostvario. Ništa da mu kažeš. I, ali konkretno ta vežba jeste bila nešto bez veze, neke trakice su bile uključene i šta god. Ali, znači, u fazonu sam, ok, danas sam mentalno, danas i naredna tri dana sam mentalno spreman da me razapnu, ali i u suštini što je više tih idiota koji sa lažnih profila komentarišu neke gluposti, oni meni služe samo kao neki točkići, kao neki robovi koji će da me pokažu pametnim ljudima koji... I znači, kad god sam imao najviše užasnih komentara na TikToku, imao sam najviše prodaja na sajtu. Znači, kad vidim tih par glava koje mi ostavljaju... Znači, tebi se ozbiljno transferira ljudi sa TikToka na prodaju. Da, da. Ali njih nećeš vidjeti ni ti koji kupuju i ti koji mi pišu taj tamo, ne znam kako se zove, DM, inbox, kako god. Znači, imaju poruke i na tom TikToku. Kada ih otvoriš, oni nikad ništa ne komentarišu. Ima jedan koji, par momaka kao, da li ličim na nekog košarkaša, sasvim sve jedno, nebitno, oni kao, to je forica i to je to, onda pitaju u DM-u nešto stvarno pametno i onako, zainteresovani su, ima saradnje dosta i to je to. Ali ono što ćeš vidjeti ti kao neko koji je ušao na moj profil, i mene često ljudi krenu da teše kao, brate, pusti ti njih. Puštam ja njih, ne vidiš ti moj dashboard na sajtu. Ja, meni oni odgovaraju. Znači, sad nekad nisam raspoložen za takvu lavinu i onda prosto taj dan ili te nedelje neću ništa. Jer ja sam shvatio da niti jedan video koji je ostvario nekakav broj pregleda na TikToku se nikada nije rezultirao na ništa drugo, na bilo kojoj drugoj platformi koju sam... Da, znači, da. Baš ono, apsolutno ništa, da su to ljudi koji su samo to pogledali. Dobro, okay, ja možda jako je bitno, na tom TikToku ne nudim nešto da bi ljudi sad mogli... Sad sam krenuo da kažem, jako je bitno pogoditi... O kom god biznisu se radi, znači, pogoditi platformu i ponudu za tu populaciju. Znači, ono, nemoj, brate, babama da nudiš skokove s padobranom ili snatch, i nemoj klincima da nudiš čaj u pet, brate, ili ne znam šta kao. Znači, ja sam tamo, ja na TikToku, oni mene samo znaju kao nekog što prodaje neki jeftin program od 30 eura, znači, ja imam tu našu najjeftiniju opciju, zato što znam da su tamo ipak većinom i dalje mladi ljudi, a i ti što su stariji nisu nekih sposobnosti i platežnih i tako dalje. Znači, ja sam tamo stavio tu najjeftiniju opciju, taj Explos Atlet, dakle program koji je već spreman na sajtu, ti ga kupiš i to je to. I onda... Viš kako je to dobra strategija? Meni čak... Zapravo, evo sad kad si to rekao... Edukaciju tamo trenera nisam ni pomenuo nikad. Je, upravo to. Jer ako ti predstavljaš sebe u najboljem svjetlu, u smislu najbolji proizvod koji imaš i stvarno uložiš u to, na rijetko kojoj platformi ćeš dobiti putem jednog 5 ili 10 videa to povjerenje koje bi ti neko trebao imati da ti je spreman platiti. Tako je. 100 eura. Nekoliko stotina eura za određeni program koji možda ima tu vrijednost i znatno veću od toga, i ti si to prenio kao poruku, jer ljudi ono obično žele taj slijed imati MVP, da. Pa onda sve ostalo gradacijom, znači ako je zadovoljen s time, ok, sad sam spreman uložiti malo više. Tako je, pa upsell neki, kako god. Je, upravo to. Jeste. I znači, ja sam bukvalno sredio TikTok svoj i na njemu samo... Reklamiram jedan proizvod od naših, malo pre smo pričali koliko. Znači, samo
taj jedan, zašto znam da tamo ima dosta mladih nekih košarkaša kojima bi to bilo okej, okay, kojima je to okej okay cena, dobit će dobro. I onda im ja pokažem, ne znam kako treniram nekog profesionalca i onda kažem, e, ali imamo program za tebe. I oni kao, koga ti treniraš za 20 evra? Ja u fazoru, pa ne ide to tako, ali ako ti tako kažeš, onda ga ti nemoj kupiti, bit ću jako potrešen. Miloš, imaš li kakvu neku završnu misao, nešto što si još htio prenijeti sa ljudima? Pa iskreno, mislim da smo dosta toga prošli i meni je jako bilo prijatno kao svom gostu i u prostoru i teme koje smo prošli i kao, da kažem, voditelj, odnosno domaćin. Stvarno hoću da ti kažem svaka čast i za ovo i za sve sa platformom, Humala platformom koju radiš. I podcast je sam stvarno fenomenalan, znači ja pratim, gledao sam razne goste koji su ti do sada dolazili, stvarno i kontinuitet koji imaš, i produkcija, i teme, i gosti, tako da samo hoću da ti kažem svaka čast, nastavi tako i šta ti kažem, nadam se da ću u skorijoj budućnosti ja tebe biti u prilici da ugostim, pa da uzvratim, što bi rekao. Gdje ti ljudi još mogu pronaći? Gdje god ukucaju The Black Mambino, verovatno znači, ću nećemo tražiti Miloš Zarić, Miloš Zarić, pomenuo sam da sam iz Užica i iz Užica je paraolimpijac jedan Miloš Zarić, dva Miloša Zarić. Googlao sam. Da, pritom je jako uspešan, osvajao neke medalje, mnogo je dobar i čovjek i sve, i za njega pozdrav ovim putem, tako da Miloš Zarić iz Užica je zauzet već, tako da sam morao da nađem The Black Mambino ili I Win My Way, to je druga stvar, tako da ne znam, Instagram, Twitter, sada već X, ne znam, Facebook, TikTok, što god, sajt je iwinmyway.online, prebacili smo se na taj domen, tako da elevate.rs, to je to, šta vam više treba. Hvala ti što si došao, hvala našim partnerima Centru za crijevni mikrobiom i Feed the Beast Nutritionu koji imaju vrhunsku prehranu, koji imaju sada nova jela spremna, gotova za 3 minute ti je, ma kakve 3 minute, za minutu i pol ti je jelo spremno, tako ukusno, zdravo, nutritivno, bogato, svaka preporuka ko god još nije probao da probaju njihove obroke. I svakako bih htio pozvati sve ljude da se pridruže našoj platformi Human Lab Havu, na kojoj si ti održao jedno vrhunsko predavanje koje stoji i dalje tamo. Moram ti priznati da je to, ja mislim, jedno predavanje, mislim da je drugo po najviše pregleda ostvarilo, tako da jako veliko... Sad sam se iznervirao, ko je prvi? Neću ti reći, otkriti kasnije na kamere, ali samo ću reći da jako veliki interes ima za tu tvoju tematiku na samoj našoj platformi. Ljudi pitaju, postavljaju pitanje i dobivaju vrhunske odgovore kako kroz te webinare i predavanja, tako i kroz zajednicu i druženje i sve ostalo što se krije za toga. Sjajno. Biti ćemo uskoro i u Beogradu. Mhm. Planiramo doći tamo, malo uži tim ljudi, pa da dođemo, podružimo se tamo, svi upoznamo tvoje ljude i sve ostalo, tako da bit će nekih zajedničkih još sjajno ideja. Dakle, znamo gde ćemo na ručak, idemo u Feed Beast i to je to, znači, i vidimo se onda u Beogradu sljedeći put. Vidimo se. Odlično. Hvala ti još jednom na gostovanju. Hvala ti na pozivu i samo napred. Eto.